Generalni sekretar NATO Anders Fogh Rasmussen čestitao je našim vlastima na hapšenju Gorana Hadžića, ocenivši da je Srbija time ispunila svoje međunarodne obaveze. Posle transfera Ratka Mladića Hagu, ovo hapšenje će omogućiti zatvaranje najbolnijeg poglavlja u nedavnoj evropskoj istoriji, istakao je Rasmussen u saopštenju iz Brisela. Predsednik Evropske komisije José Manuel Barroso izrazio je očekivanje da će uhapšeni Goran Hadžić biti bez odgađanja prebačen u Hag. Predsednik Saveta Unije Herman Van Rompuy i visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton pozdravili su hapšenje Gorana Hadžića, ocenivši da se radi o još jednom važnom koraku u ostvarivanju evropske perspektive Srbije. Generalni sekretar Saveta Evrope Torbjörn Jagland ocenio je da hapšenje Gorana Hadžića predstavlja simboličan trenutak za istoriju Srbije i čitavog regiona i istakao da svi zločini počinjeni tokom nedavne istorije moraju biti istraženi i procesuirani. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Mary Warlick pozdravila je hapšenje poslednjeg haškog begunca Gorana Hadžića i ocenila da Srbija time zatvara važno poglavlje. Švedski ministar spoljnih poslova Carl Bildt rekao je da je hapšenje Gorana Hadžića završeno jedno važno poglavlje u istoriji regiona. Bivši glavni tužitelj Haškog tribunala Carla Del Ponte naglasila je da hapšenje Hadžića, poslednjeg haškog optuženika, je veliki uspeh srpskih vlasti koji će ubrzati njen put ka Evropskoj uniji. Hapšenje Hadžića pozdravili su i zvaničnici u regionu. Bez obzira što sasvim sigurno možemo reći da se sa uhićenjem kasni, rekao bih, pravda je spora ali dostižna. Nadam se da će Haško tužiteljstvo i Haški sud obaviti svoj posao na najbolji mogući način. Veoma dobra vijest za sve one koji su trpili, za sve one koji su očekivali da će njihovo trpljenje i njihova patnja doći na naplatu kod onih koji mogu biti odgovorni za stradanje njihovih najbližih ili za njihovo vlastito stradanje. Pošto se samog hapšenja tiče, vi vrlo dobro znate da i Srbija i Bosna i Hercegovina imaju međunarodne obaveze. Kod nas je to vezano za Dejtonski sporazum i Srbija, koliko znam, ima čak i zakonsku obavezu pronalaženja lica osumnjičenih pred Haškim tribunalom. Prema tome, u tom kontekstu treba i posmatrati.